side. Sad će piše First Blood, ubili najmanje. Ne. Pogledaj koji već. Ali Lucian ima free farm. Mislim, nije da me briga, ali me briga. Aj na njega, aj na njega! Vidi bre. Šta si rekao? Mateja? Nemoj im reći da se zove Mate. Mateja koji živi u... Šta radi Kata tamo? To je jedna stvar koja me interesuje. Gde radi Kata? Tu negde. Stvarno? Gde radi Kata? U Gomeksu. Sa Reginom. Čekaj, nema ni napsu. Bacaka. Mrtac. Patika! For real, patika. Tako, ubio te. Jao, patika! Jao! Patika! Ramus! Patika! Koji Ok, burđam. ja sad insektop, može. Bravo! Bravo! Ja mislim da bravo. si... Evo mrtav si. Evo me. Patika. Aaa! Pička. O! Sad će ti odgovor. Ne, ali za malo. Aj, Jo, brate, nisam znao da ima toliki damage, ne bi uletio po retardu njega. šta je brate tako smiješno? Jebote! Sad si da i nebanja umro. Zamišljam. A si vidio koliki damage ima, brate, ali ozbiljno. Ajmo na Luci, Nigerija. Pišem ja za Luciana. Nigerija. Racist. Let's ban you. Ovo ne ide na video, Ivane. Ma ne. A, Gdje ko će da umre? Ultala je, ozbiljno. Znači, za mene je ultala. Znači da si poseban. da. Oh, ja sam special. Just like my penis. Ne. Vlačite 50 sekundi, onda će da flaški. Odugovlačite zašto? 50 sekundi. Nije to skoro 1 minut, ali jeste. A nije. Ne, samo 10 sekundi do minuta. What? Imam ulti u 20, tačnije 15. Pa možete smiriti crnče. Uuuu! Pa ne mogu, brate. Racist. Not even. Neće se Imam smiriti. ulti, krenite, ajde. Dobro. Ja nemam flash, tako da ne. Čak ti još 15 sekundi. I onda go raid. Gledat ćemo ovog lika da raidom još na. Uuuu. Beži od njega, on je strašan. Znamo, smo mogli da engageamo. Znam. Give me my weakness. Ko kreće, ozbiljno. Ona. Ne. Jedan kill nisam uzeo, jedan. Dođ, brate si, eto, kiknuo sam vam ovog crnju. To je dosta. Da je. Drnja. Da. Da bio su pita nešto, ja odgovorim. Da, kako si me menio na biosu? Kata. Dakle, Katarina. Krivi mi Ivana. Šta? Daj. Ja sam mislio da si to ti, jebote. Da inače baš ličimo. Ajde, hoću kvadru sad. Mada. Dobra kvadra. Dobre kvadra najmanja. To. Ne, ali brate, ne sad ozbiljno, bez zezanja. Brate, Ahri uzme svaki kill u teamfightu, ne kontam kako. Koliko ih ima? 6 ih ima. O, Romus. No sniperoni, no griplexeroni. Aha.
Okej, to je bilo To lepo. je Aj što- uleću, ne, ja ne ulećem, vi ste prvi, krenite. Krenite! A, kreni ti! Pa kreni ti to. A daj Ari! Au! Ah, reset bomb. Uj, jebote. Proživat ću. Ne, za malo. Onako ti to rekao sa puno vere. Eto, Znaš ono suicide... kao, Nemanja, Reždivac suicidao sam samo- se samo da bi uzeo kill. Jesi zadovoljan? manja. Malo. Dobro je. A kad bi sad rekao ne, izašao bi iz kursa. Majke mi. Ko si ja razumeo? Bože pijeno gledati. O, On će da izađe iz kurca. Ti ulaziš sa Q, ulazi Ramus i ulazi Ivan i Fokusa, Tekato ili Lucijana, ne interesujete me, umrite, ali meni trebaju killovi. znači Nemanja. Klasika. Kako je druželjubiv, ej. Da, držim jebote, ljubav. tako je, tako... Kako širi ljubav ovaj Nemanja, brate. Širi ljubav. Vi umrite, Voli ja ću dobim kill. ostale, on voli ostale ljude, jako inače. Porno mafija. Više nego sebe ih voli, šta Laga, radi? laga. Ćao. Kak je ulto, lik je lago. Da, brzo svoro dok nam ne unište. Brzo rade, da. Brzo. To. Yeah! Kakvi smo Aha. pusijevi. Znači, brate, meni ne ide danas win. Ni meni.